Jesam, da, valjda. Ajde sad se nazad da kreni. Sad idemo ovako polako, ajde sedi. I treba da srušiš ovaj bel. Sruši ga nogom. Opa! Bravo, ali si ga ti srušio. Ja nisam vidio. To je malo zeznut. Tako, ajde. To možeš probati, Lazice. Ako padneš, razbit ćeš se malo. Pazi, oba! Opa! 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 Bravo! Bravo, Lazo! Bravo! Bravo! Jebem ti kako je prešlo, srce mi je stalo. Znaš kako to tati izgleda visoko, kao će poginuti ako sklizne. To zaobiđi! Tata ne bi. Bukvalno. Tata bi ovo gurao pored. Evo, Lazo. Jeba, šta radim? Nisam baš za kameru. Bravo! Da se provučete ispod, a da ne tipete glavom ovako, tipite plus 10 Gdje taj da ga snim? Onda opet ovdje, spusti vaticu tako. Opet kada se dovodite, ovdje uzmete plažiš jednom rukom, prelazite ovdje, spuštate plažiš drugom rukom i sad ovdje imate tik tak da vodite. Ako vam ispate plaža, plus 10 sekundi, da pokažeš. Paša, druže. Opa, ojoj. Morate nogom da oberete. Nogom mora, a? Moram. Nisam pitao, ali ne. Onda idete preko ovoj klasi. Možete slažiti, možete da se sanjate. I onda ovdje tik-tak. Svakome se meri vreme. I onda kreće kiša. Bukvalno. Evo kreće kiša. Ali šta da može, šta da... Čekaj. To. I evo, ovo je prvi put da snimam nešto sa ovom kamerom. Huawei P20 Pro, znači
ložim se da ono na te skupe stvari, ne na način to što je skup. Čekaj. To. I ljudi, prvi put proba kamere videa na ovom novom Huawei P20 Pro koji mi je VIP dao kao nagradu za najbrže pređen poligon u subotu. Iskreno, prilično skupa je vredna nagrada. Predobar telefon, ja volim takve gadžete i te sve ostale stvari. Da bi dao tolike pare, ne bi verovatno, ali sad kad su mi već dali, prezadovoljan sam, hvala. Što se tiče celog maratona, što se tiče cele nedelje i svega na Kopaoniku, šta da kažem, došao sam tamo, vremenska prognoza je rekla da će biti baš loše cele nedelje. Ispostavilo se da sam uspeo da izbegnem kišu svih dana, osim ja mislim u četvrtak da smo ga ali ja pokisli na drugoj strani, onako solidno. Poligon isto malo smo pokisli, nedelja od jutra do uveče bez kiše sve. Tek kad sam krenuo kući malo padala kiša, nebitno. Staza super, znači bolje nismo ni mogli očekivati zato što tu ima mnogo potoka i tih svih izvora, znači i po suncu tu uvijek bude voda. Organizacija odlična, znači perfektno, staze obeležene, čak i ono što na treninzima nije bilo idealno obeleženo, sad je bilo bez greške, tako da nije bilo nekih sumnji, dvoumljenja i slično. Što se tiče trke, pa ovako startovali smo, dobra je grupa bila onako na prvom spustu tu, sad da ne nabrajam da ne bih nekog i zaboravio, svi ono dobri vozači na velikom maratonu su tu išli zajedno. Ali moram izdvojiti Ivana Širića iz Bosne, što je stvarno tu bio držav, znači jedini na spustu nije puštao, vodio je tu, ja sam bio malo njemu zavetreni na usponima, ali rekao sam mu stvarno da ne žuri jer 70 koji kilometar, nema potrebe, znači prirodna selekcija, noge će same odlučiti, znači nema potrebe za cepanjem. I nažalost, on je čak jedini, osim Borisa koji je imao full sus, međutim pratio je mene na spustevima, a ja na spustu ne znam, idem ne znam kako je. Sreća, eto, nisam imao defekt, ja već 3 godine bez pumpe, idem, vozim sve maratone, glupo mi je sad i da uzmem pumpu, to će onda biti bukvalno privlačenje defekta, tako da ne nosim ništa. On je nažalost bušio negdje već pred kraj prvog kruga, ostaje još samo uspon. Tu su pratili mene još samo Cerović i Mulić. Na usponima su bili tu, međutim kad je počeo spust sa Pančića prvi put, realno tu letim, to sam naštrebao, tako da nisu mi prišli i tu se onda već nešto dešavalo i Mulić je imao defekt, ne znam tačno kad. Cerović je nažalost pao i još nekoliko ljudi, naš Rabas je isto slomio ruku, Cerović ja mislim ključnu kost, tako da ovom prilikom želim brzo oporavak svima. I ništa, odatle stvarno bilo je teško, znači treći uspon sam vozio peške, leđa su toliko bolela, nisam bio u svojoj koži, bukvalno, noga ne boli jer ne možete rastisnuti, jednostavno toliki pritisak, sve ukočeno. Kad sam ugledao cilj, stvarno sve je bilo super. Nagrade, veliki je maraton, odličan, sve super, tako da definitivno za kraj velika pohvala organizaciji, naravno da ćemo doći sljedeće godine i to je to, hvala na gledanju ljudi, bežmo.